objektivnost Haškog tribunala i da li to što idete uopšte tamo znači da priznajete za razliku od Slobodana Miloševića taj sud? A, vidite, ja idem tamo jer se postavljam čisto kao jedan profesionalni političar prema tome, a i kao istaknuti srpski nacionalista. Ja sam apsolutno ubeđen da sam najveći živi srpski nacionalista. Da ne postoji veći srpski nacionalista, veći od mene među živim Srbima. Haški tribunal je za mene dakle dvostruki izazov. Ja sam lično ubeđen da mogu da pobedim Haški tribunal. Kako? Argumentima, argumentima ili presudom? Pa što me briga kako će biti presuda? Ovaj Haški tribunal bit će predmet proučavanja najugledniji svetski pravnika u narednih 1000 godina, ja vam to garantujem, ako čovečanstvo toliko bude postojalo. Ovo je čudo neviđeno. Jedan svetski spektakl. Ja bih bio duboko nesrećan čovjek da prođe na taj svetski spektakl prođe bez ikakvog mogućešća. Drugo, ja sam apsolutno siguran da nikad nisam učestvovao ni u kakvom ratnom zločinu na bilo koji.